Generalni sponzor serijala Kuća od srca, Forma Ideale. Gledali ste, Jelena je u katastru zatekla situaciju koja nam uopšte ne ide u korist. Suvlasnika nad imanjem je mnogo, a vreme za izgradnju je samo 31 dan. U prevodu znači da bi on zidao kuću, od svih suvlasnika mu je potrebna saglasnost. Da bi kuća mogla da se vodi na njegovo ime, što, da kažem, po našim iskustvima vrlo teško ide. Ne znajući za veličinu problema, Žarko je punom parom započeo gradnju, ali Jelena će doneti šokantne informacije koje prekidaju sve radove. Šta je bilo? Zaustavi bager. Zašto? Zato što moraš da zaustaviš bager da ti nešto kaže. Kaže, neću zaustaviti bager. Imamo problem. Zašto si počeo da radiš? Jasni mi zašto si počeo da radiš kad sam ja bila u katastru. Jedini način da se situacija reši je da se dobije saglasnost od Novičinog brata i sestre. U suprotnom ćemo morati da napustimo porodicu Arsić i oni će ostati zauvek bez krova nad glavom. Jedna bitna stvar je brat. Sad sedamo odmah, idemo ti jako njega. Nije pravo. Druga bitna stvar je sestra. Ti kod sestre, mi kod brata, ako nam oni daju saglasnost sa komšijama, ćemo da se izborimo nekako. Da li si ti saglasan da mi gradimo kuću tamo gde je temelj, iskoristimo onaj temelj, da skratimo vreme za radove? Ne. Surovi postupak Saše zaustavio je radove. Time je zapečatio sudbinu svog brata i njegovo devetoro dece. Zla kob nadvila se nad ovom nesrećnom porodicom. Kuća od srca sada nema rešenje za novonastali problem. Sve što bi te pitao je suvišno. Ma da. Ono što nije dobro u ovom momentu za nas je to da mi nemamo rešenje. Nemamo rešenje za ono što nam treba, to je za gradnju kuće. Porodica je jako teško prihvatila vesti da neće dobiti prostor u kome mogu živeti bez straha i svakodnevne strepnje da će ostati na ulici. Svesni su da im je ovo bila poslednja šansa da će im se bilo šta dobro desiti u životu. Žarko i Jelena, odlazeći sa sobom, odnose svaki tračak nade da će porodica Arsić doživeti bolje sutra. Imam jednu ideju. Nemoj, molim te. Ne, ozbiljno ti kažem. Nemoj, ja ne mogu da ih razočaram stoti put. Ne, ne, ne. U stvari... Šta? Ne znam da li će da uspe. Pa šta? Ali kuća od srca nikada se ne predaje tako lako. Menjamo stari život za novi, tugu i strah pretvaramo u sreću i pobedu. Nikada nećemo stati dok porodice ne uselimo u nove kuće. Menjamo stari život za novi, tugu i strah pretvaramo u sreću i pobedu. Nikada nećemo stati dok porodice ne uselimo u nove kuće. Radni narode, hoćemo li da radimo? Kuća od srca. U prethodnoj epizodi suočili smo se sa veoma lošim odnosima između Novice i njegove familije. Zbog toga što Novičin brat Saša i sestra Milijana nisu hteli da daju saglasnost i odreknu se jednog ara placa, nastao je problem oko spornog vlasništva nad imanjem, pa je moralo da se odustane od gradnje kuće 11-članoj porodici Arsić. Međutim, ekipa serijala Kuća od srca stigla je u Kovin jer Žarko ne želi tako lako da odustane. On ima novi plan i zbog toga je poveo Jelenu da mu pomogne da taj plan sprovedu u delo. Slušaj, sad. Da? Šta sad? Idemo gore. Dobro. Ako nam ovi ljudi pomognu, možemo dalje. Ako nam ne pomognu, to je to. Žao mi je Novice, žao mi je njegove porodice, žao mi je dece. Plašim se napraviti neko krivično delo. I moramo da mu pomognemo, kako znamo i umemo. I ovo je posljednja slamka spasa za dalje. Ko? Vidjet ćeš. Ajde. Ovo sam ja zakazao mimo tebe. Ali... ako ova žena... ne pomogne... ne može niko drugi da ne pomogne. Da znaš samo. Ajde. Ovo je poslednja šansa da porodica Arsić dobije svoj novi dom i počne život ispočetka. Ukoliko ekipi Kuće od srca ne bude pomognuto da na adekvatan način reše problem, porodica Arsić sa devetoro dece ostaće zauvek bez krova nad glavom. Ja sam Žarko, serijal Kuća od srca. Najavio sam vam se telefonom. Jeste, da? Da, ja se izvinjavam, predsjednica opštine Sanja, da li je možda tu? Halo? Pokvariš ovu kombinaciju,
Halo, ovdje su predstavnici. Kuću od srca pitaju da li mogu da uđu kod vas. Važi, hvala. Pratila je za par minuta, da. Znači možete, Polaković. Možemo, ne? A ja ću prvi. Hvala. Hvala puno. Dobar dan. Dobar dan. Dan. Sanja, hvala vam puno što ste izdvojili malo vremena da nas primite. Znam da ste u guži, vidim koliko papira imate na stolu, čekaju stranke. Vi kao predsjednica opštine morate držati sve pod kontrolom. Međutim, vi ste nam posljednja slamka spasa u ovoj našoj misiji u Kovinu. Ranije kada smo gradili kuće, mi smo imali potrebu i želju da sami sve završimo, da ne opterećujemo opštinu u smislu zemljišta, nego porodice imaju zemljište, pa onda mi dođemo tu pa nastavimo da gradimo ono što su oni započeli ili nisu. Ali evo, na ovoj lokaciji porodica ima zemljište, porodica ima temelj, ali imaju jako loše međuljudske odnose unutar same porodice i nerešive stvari unutar ostavinske rasprave. Ako nam vi ne pomognete, mi nemamo izlaz iz ove situacije. Da, zapravo nama treba neki plac. Da. Bilo mali, gde. Mali. Bilo gde mali. Na vašoj opštini. Uopšte... Ne mora centar. Ne, daleko od toga. Daleko od toga. Može tamo i Pločica. Gde god vi kažete, mi ćemo... Koje je to bače zemlje koje bi zadovoljilo izgradnju kuće? Po zakonu je 3 ara minimum za gradnju, je li tako? Da ne kršimo zakon. Mislim, mi sve radimo po zakonu. Pa da. Dobro. Tako da, ono, 3 ara. 3 ara. Ne, tu, bilo da. Gde god kažete. A meni je iskreno veoma žao što slušam ovako jednu tužnu priču i što upravo ta tužna priča ide iz naše opštine. Ali, uzimajući u obzir da je veliki blagoslov od Boga da neko ima 9 dece, jeste. Mi možemo samo da budemo beskrajno srećni što je emisija Kuća od srca danas u našoj opštini i što je prepoznala porodicu Arsić i što želi da joj pomogne. Da. To je svakako porodica koja je pomoć neophodna. Da. Ako vi to želite, mi želimo to još više. Naravno. Sigurna sam da imamo u sobstvenom vlasništvu parcelu koja bi zadovoljila. Jasne. Dakle, to sam sigurna, ali moraju da se ispoštuju procedure. Da, sad ja se izvinjavam, samo mi imamo od sutra 31 dan. Koliko? Pa dobro, ali mora... Spitala sve što si trebala pitaš. Ne, samo sam htjela da kažem da... Da nama to da treba za juče. Da smo u problemu sa vremenom. Da, nama to treba baš za juče. Mislim, koliko dugo to traje to veće? Kad se to zakazuje? Koliko to mjesečno ide puta? Kako? Postoje jasna pravila i poslovnici o radu opštinskog veća ili skupštine. Da. A to je da se veće zakazuje u određenom roku kada većnici moraju da prime materijal, da ga pročitaju. A to ti je to? A mi smo već u docnji, koliko sam razumela, je li tako? Znači ništa? Nije ništa. Pa nije ništa, ali treba da se sačeka da se ljudi okupe da donesu odluku. Ne. To znači da bi u ovakvoj situaciji napravili izuzetak koji je apsolutno moguć. A ako ova situacija ne dozvoljava izuzetak, onda ne znam koja će situacija izuzetak napravila. Dakle, ja veće mogu zakazati odmah. Da ne kažem danas. Mogu slobodno reći, mogu zakazati odmah. Sanja, znači mi sutra imamo plac. Tako je. Joj, sam ti rekao. Nisi mi ništa rekao. A nisam ti rekao, ali sam imao osjećaj. Izvinite, molim. Da. Dobro, okej. Okay. Hvala opštini Kovin. Ugledajte se, dragi moji predsjednici i predsjednice, na ovakvu ženu i na ovakvu opštinu. Sanja, mnogo vam hvala. Ovo je početak naše borbe zajedničke za porodicu Arsić. Početak za promjenu Srbije. Mi smo ti koji idemo korak po korak, menjamo navike ljudi u Srbiji, podižemo svest
i želimo da im kažemo da treba da pomognu komšiji. Idemo da se mi lagano pripremamo, jer sad treba ponovo da pozitivno obavestimo porodicu, onako da popiju sve one lekove koje treba za smirenje. Nećemo do sutra, Nećemo do sutra, dok dobijemo papir, pa ne sad damo opet lažnu nadu, ali Sanja je rekla da ne treba brinemo, je li tako? Možete odmah da ih kontaktirate. Možemo slobodno, jer ja vama apsolutno verujem. I sutra je veliki dan za nas. Hvala, Sanja. Hvala, opštini Kovin. Borba ipak za porodicu Arsić počinje. Ajmo, Jelka. Sanja, čao. Doviđenja, Sanja. Hvala, hvala puno. Izlazi napolje, ti nepoverljiva ženo. Plemeniti postupak predsednice Sanje Petrović, ali i cele opštine Kovin, dokazao je da još uvek ima ljudi velikog i dobrog srca, koji su spremni da učine sve što je u njihovoj moći, kako bi pomogli vrednim i poštenim, ali socijalno ugroženim porodicama. Ova činjenica veoma je uveselila Žarka i Jelenu. Borba za porodicu Arsić i izgradnja njihovog doma počinje. I zato smo odmah, kako bismo uštedeli vreme, pozvali geometra. Hvala, još jednom. Biro za geografske uslove Geo, GB, GB Geo Level, Kovin. Ako nam bude bilo šta potrebno, zovemo te da dođeš da nam pomoći. A mi svakako zovemo ako kada baš morate, da završimo temelj da čovek dođe. Da malo baciš oko. Može, da, tu sam. Da premeriš. Pa i da pojedemo prase. Da. Dobre, pa ništa, onda ću zbog praseta dolazim, je sad zbog vas ću da razmislim. Važi. To je to. Hvala ti sve najbolje. Srećan put. Vidimo se. Vidimo se. Vidimo se. Prijatno. Hvala. Slušaj. Ti kad se ne brineš u svaki posao. Ne, ne, ti, a šta ti ovo, šta ti ovo, šta ti ovo, šta ti... Ovo je, druže moj, plac porodice Arsić. A ko je to sve... Sanja, da li možeš da zaboravi? Ali i pre Sanje, ko je to uradio? Neko koga ja žarko volim. Ko ljubim? Ko se setio? Ko se setio? Ne mogu da, da, na temelju novog života napravimo dva, tri koraka, dva, tri kruga! Jao, nemoj, molim te, sto puta sam ti rekao. Znaš da mi se vrti u glavi. Ali si zavrtao. Jao, i meni... Jao, paš ću... O, ne, ne, nemoj! Dobro, slušaj. Op. Ovako. Pošto se ovde rađa novi život. Rađa se. I odavde će, ako Bog da, da završimo kući u Arsići, da se žene udaju i tako dalje. Ja predlažem da mi malo ovo obeležimo svečano, pošto su bili... Ti i ja? Da. A šta je treba da radim? Ti sad treba da dođeš po porodicu. A po porodicu? Hoćeš da obeležim? Pa je obeležen, ovo je na nanđaraste, vidiš. Pa šta onda hoćeš od mene? Sada ćemo, ti sad pičiš, odeš u kombi, sedneš i ideš po porodicu. A ti? I sve ih dovedeš ovde, a ja vas ovde čekam. Sa iznenađenjem? Tako je. Molim te, nemoj da je nešto strašno. Ništa bre, ništa ne brinu. Hoće mi se dopasti? Ti voliš to. Ali ono što nikako ne smemo da zaboravimo u novonastaloj sreći zbog ponovnog početka gradnje je da obavestimo i porodicu Arsić. Žarko je smislio način na koji će saopštiti porodici da su dobili pomoć od opštine Kovin i da se nova nada da će dobiti svoj dom ponovo rodila. Kako bi pomogla u realizaciji iznenađenja, Jelena odlazi do porodice, a ono što će sakriti je činjenica o tome zašto je zaista došla do njih. Naravno, ja im neću reći gde ih vodim, ali jako sam uzbuđena. Moram da budem ozbiljna sad. A sada, ono što sam pripremio za novicu Arsića, da mu malo razgalim srce, da mu vratim veru u život i da mu kažem da ću se boriti za njegovu porodicu, predano, odano, kao da sam član njihove porodice 31 dan. Jela je! Dobar dan. Dobro je, tu si. Izvoli. Bravo. Kako si? Dobro, sam. Si dobro? Dobro, sad sam. Ćao. Dobro. Si dobro? Da. Sigurno? Da. Te poljubim. Ja sam zamislio da vi malo dođete, da nam malo razgalite dušu. Naravno. I da njega iznenadimo. Naravno. I njegovu porodicu. Oni će sada dođu. Ovde oni ni ne znaju da su dobili ovo parče zemlje. Tako da će ovo biti šok za njih. Ja, super. Epsi. Žarko i ja bismo želeli da malo porazgovaramo sa vama i i da završimo neku papirologiju, pa eto da provedemo još bar nekoliko sati zajedno. Da li je to za vas u redu? Yes. Jel možete da se spremite brzo? Ali bi voleo da pre nego što oni dođu, mi probamo jednu, možda dve pesme koju bi osvirali, da se pripremimo i onda da se sakrijemo.
Znači da svako ide, mogu dvojica vamo, dvojica tamo, dvojica vamo, parkirat ćemo ovaj kombi automobile, svi ćemo da se sakrijemo. Da, da. I na moj znak, kad ja kažem, a sada spektakl, onda kreće. Izlazite iz kola. Ajde, spremajte se da vas vodim na sok. Ajde. Možda i na sladoled. Razmislit ću. Može sladoled nekada. Ajde, izlazite. Ajde, šta da spremajte se spremno, spremni ste se. O, pa to, obujte se, šta god. Ajde. Možeš, Ljubavi, ti si spreman, skroz ti možda ostaneš. Se tata sekirao? Boga mi, jesam, bio sam i u hitu. Što si bio u hitnoj pre? Pa bilo mi loše, pa bila jasa u 11 sati mi donela leko. Ono se kirao se, ba, kako je. Sad je dobro. Da ti kažem nešto. Ja tebe potpuno razumem. I sve ono što si rekao, to je negde, Bože me oprosti ljudski. Mnogo su te povredili. Da. Žarko i ja smo posle privatno pričali van kamera. Svašta nešto smo doživjeli u ovom serijalu. Da. Ali tako da, da te familija otpiše i da bude tako gruba prema tebi. Ali me je oduševila tvoja ćerka. Kako je ona tebe lepo smirila i kako ti je lepo rekla. Ona je ostala i uče otišla kući. Stvari, sinoć je otišla kući. Ipak ima muža, mora da izpremi nešto. Ona je svuda otišla i Jasmina me zove, kaže, može, ideš, ja mogu da nekako trenam pare. Ona Jasmina mi dala pare, ja sam po nju. Super je ovo. Reci mi samo još, očekujemo jedan ovaj ansambl mladih Roma, dečaka i devojčica koji će doći u narodnim nošnjama. Malo da nas razvesele, evo su oni stižu. Evo ih, ajde, dođite, drugari, ajde. Dobro, znaš šta, stres je zaista najveći čovekov neprijatelj. A emocije su bile jake. Da, to. Želja velika, mi smo, Žarko i ja smo jedva spavali tu noć. Ja, Boga mi, sam uhrti. Pa kako da spavaš? Kako da spavaš ovo? Juče nisam radio, kaže ovaj gazda me zove, jutri ideš na posao, rekao ja ne ide pera, rekao ja na posao ne mogu da idem. Rekao nisam spreman za posao i neću da idem. Odmori malo, odmori, treba da odmoriš. Od stresa, rekao i od svega, rekao ne mogu da radim, rekao i danas sam zbog socijalnog, ostavio sam neke papire, sam sređivao socijalno. Danas ti je papirološki dan. Da. I mi te vodimo na papire i dobro. Dobro, idem. Trenutak saznanja da ekipa Kuće od srca ipak neće imati mogućnosti da im sagradi stabilan dom, sve članove porodice Arsić duboko je potresao. Posle tog trenutka, oni su pretrpeli veliku tugu i stres. Međutim, oni ni ne slute šta im se sada sprema. Ovo smo navežbali, sad je sve u redu. Svi su, hvala Bogu, tu. Svi smo tu sem pet. Ništa, onda malci i ja prvi. Ajde, ajmo malci. Ajde, ko zadnji magarac? Ajde, trčite, trčite, ajde. Čekaj, uplašilo si ga. Veselimo se, dok porodica ne dođe, malo da se zagrejemo, zagrejemo. Ruke, stopala, tabane i pesma. Može da krene, maestro, udri, ko kupi kartu, može da igra. I jo! Opa! Ajde, jako! Novica, Biljana i njihova deca ne mogu ni da pretpostave kuda su se zapravo uputili. Svesni činjenice da je jedino što imaju plac u Pločičkom ritu na čijem vlasništvu je upisano još suvlasnika, ali i toga da njihova najbliža familija nije pristala da da saglasnost, oni su uvereni da je misija ekipe Kuće od srca za njih završena i da je želja i mašta o nove kući koja će pružiti stabilan i siguran dom za njihovo devetoro dece samo nedosanjani san za kojim će uvek patiti. Sada, istina, životna istina ispred nas. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Si dobar, Novac? Dobar. Kako si? Dobro. A? Dobro. Si preživeo? Jes. Nije bilo lako. Dođi kod me. Dragi Arsić, drago mi je da vas vidim na okupu. Drago mi je da ste sve tu. Sve prije, dobro. I nama je drago što vas opet vidimo. Da vam kažem, nije nam išlo da porodica nam izađe u susret. Mi smo morali da odustanemo. I zaista smo odustali.
Izgubili smo svaku nadu da možemo da vam pomognemo. Međutim, zahvaljujući dobrim ljudima, velikog srca, zahvaljujući ljudima koji su prepoznali ovaj serijal iz opštine, zahvaljujući predsednici opštine, zahvaljujući tebi i tvojoj dobroti, i tvoje snazi, i tvoje energije, i tvoje emocije, i ovo na čemu vi sad stojite, je vaš plac. I ovo je vaše i samo vaše i ničije. Ovo je vaše, vaš plac i na ovom placu ćemo mi pokušati da za 31 dan vama napravimo potpuno novu kuću. Hvala, predsednici opštine. I zato smo i ovde. I zato smo i ovde. Ali to nije sve. I sada jedan spektakl posebno za vas. Molim vas, spektakl! Ajmo! Suze radosnice potekle su kao reka, koja sa sobom polako odnosi i svu brigu i tugu koja ih je zadesila proteklih dana zbog nehumane odluke Novičinog brata Saše i sestre Milijane, zbog koje je prekinuta gradnja. Moja djeco! Više se joj. Izvini, morala sam da malo se pretvara. Izvini, brate. Rekla sam da će biti sve u redu. Ajde. Opa! Sa svih strana udaraju ovi tvoji. Plac i zemlja na kojoj stoje po prvi put u životu sada su samo njihovi. Više nema bojazni da će im iko zbog toga praviti bilo kakve probleme. Zadovoljstvo izazvano tom činjenicom pojačano je notama muzike koju vole, ali neko nam još nedostaje. Ajmo! Izvolite! E, ovako, hvala vam puno, hvala Tornadu, hvala vama, draga deco, što ste nas podržali, dali snagu da porodici Arsić uspemo da završimo kuću za 31 dan. Hvala vam. Ako ima... Hvala bi se svima ovaj dan. Hvala smiri, broci. I da poručim samo nešto, samo malo se smirim. Polako sam, polako, broci. Ovo je dokaz da će pre drugi ljudi da pomagaju. Dragi brate i draga sestro, ovim putem vam poručujem da ste mislili da će posle vašeg dolaska kod vas, da će da padnem. Ipak ima ljudi dobrog srca koji mi pomažu i puno vam bi se zahvalio i ovim putem bi vas se lično odrekao da... Ja. Brat i sestra, Arsić, Saša i Maksimović Milijana, oni su od današnjeg dana, posle ovog saznanja, umrli za mene i da mi nikad više se ne pojave, niti da mi se prijave. A Mihajlović Jasminu, koja mi jako pomaže, zamolio bi Žarka, Jelenu i kamere da odemo u crkvi da joj prihvatim kao moju sestru. Hoćemo, dajte ovim jedan aplauz. Ovim putem dajte to poručujem. Hoćemo. Eto, to sam imao da kažem. Kustrica, nema moj klinik. Dobro, nećemo više da se vraćamo u prošlost, što je bilo, bilo je. E, se slažete, to smo, nekako smo uspjeli da preskočimo tu stepenicu, zahvaljujući dobrim ljudima velikog srca i opštini. Ovde smo, gde smo, ovde ćemo da se borimo 31 dan. I u to ime, dajte još jednu pesmu po vašem izboru. Neka tornado duva na nekoj drugoj strani, ako nas, ovo je naš. Da ti ja kažem jednu stvar. Vidi, ovo je samo početak.
Oni ni ne znaju šta ih tek čeka. Nemaju pojma, ali zato... A zato... Mi pumpamo! Oho, 31 dan borbe! 31 dan nade! 31 dan vere! Da će Arsići da susele u novu kuću! Da i svaka porodica! Daj Bože, borba počinje! Ajmo si, ajmo si! Opa, ajmo si, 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 si! Dobro, to je bilo to. Borba počinje. 31 dan je ispred nas. Idemo da pobedimo i da prvoma završimo kuću porodici Arsić. Već sutra je prvi radni dan i kreće borba. Ok, možemo na odmor sad, a sutra krećemo da radimo. Može. Da zagrejemo dlanove. Može. E, može! Može! Dobro. Tuš! Ja mislim da Novica ne veruje. Da, da, da. On još uvek ne veruje. Prvi radni dan počinje. Žarko i Jelena dolaze na plac porodice Arsić gde ih dočekuje Novica sa prijateljima kako bi se napravili precizni dogovori oko izgradnje kuće. Svi su uz nas, Nole. E sad, treba i malo sreće da nam se okrene sreća, da nam se poklope kocki ciguramo. Ja mislim da hoće se poklopiti, da će da izguramo mi 31 dan. Ajde, napravimo rekord, aj za 25. Ajde, napravimo za 25. Ajde, napravimo rekord. Ajde, po opkladu. Ajde, opkladu, evo, bacamo. Ajde, jel prihvataš opkladu? Jel prihvataš opkladu? Prihvatam. Dobro, znači, ako završimo za 25, ja prase, ako ne završimo, ti prase. Pala je i prva opklada. Ekipa Kuće od srca postavila je sebi za cilj da ovaj put uz pomoć svih radnika i prijatelja porodice Arsić obori rekord i završi gradnju kuće za 25 dana. Zahvaljujući dobroj saradnji sa firmom Mladost, sada Kuća od srca i Mladost još bliže sarađuju i hvala na jednoj divnoj, pametnoj i plemenitoj saradnji. Kupujte domaće, kupujte naše proizvode. Majstori su obavezni da prsluke nose na gradilištu, oblačite prsluke, da vidim kako vam stoje. Izvoli, tebi jedan. Kakvi manekeni, čovjek. E, da vidim. Oho, Nole, ali ti stoji, vidi Mladost, kako mu lepo. Kuća od srca je Mladost. Odmah sam se pomladio nekako. Prvi radni zadatak, oblačenje prsluka, je uspešno završen. Ono što nas sada očekuje je obeležavanje terena kako bi počeo iskop temelja. Zahvaljujući javno-komunalnom preduzeću Kovin, ovaj iskop je neprocenjivo brži i lakši. Ovde će biti šahta, dobro, metar sa metar, sa revizijom za čišćenje i vodomet. Dobro, dobro. Znači, čekaj, a pošto je nama toalet sa one zadnje strane kuće, onda prokopavamo, jel, i idemo da izađemo na... Kad je mašina tu, radit ćemo vam i to, kad je već... Iha! Brate, ali gledaj, ispuštamo cevi, jel tako? Puštamo se. U oči ga gledaš. U oči. Kako ga je uhvatio na prepad. Ej, i zatrpavamo cevi. Uz pomoć naših prijatelja Velikog srca iz javno-komunalnog preduzeća i pitanje dovoda vode biće rešeno u najkraćem mogućem roku. A za to vreme važna je i izgradnja novog objekta, koji će nam biti preko potreban u narednom periodu, u svakom danu provedenom na gradilištu. Ali još jedna firma uključila se kako bi pomogla izgradnji kuće porodici Arsić. Stovarište Branko, pomogao serijal, da se zna, da se i vi ugledate na ovakva stovarišta, a ne zatvarate vrata kad mi dođemo, nego da pomognemo. Sad je jedinstvena prilika, šta uradimo, uradili smo. 31 dan za spas devetoro dece. Ej, nije mala stvar. Svojom donacijom od 6 kubika šljunka i isto toliko peska, stovarište Branko pomoglo je obezbeđivanju potrebnog materijala. Odmah posle toga, ekipa Kuće od srca nastavila je obeležavanje terena i iskop temelja je nastavljen. Samo utruženim snagama i zajedništvom možemo postići dobre rezultate. Nesloga i pakost nikada nikome dobro nisu doneli. Što smo videli i u slučaju Novice i njegovog brata Saše.
Baš zbog toga jako je važno prepoznati prave i iskrene ljude i ceniti ih. Što se kaže, ovaj serijal odmah ima obavezu da odvoji prijatelja od neprijatelja, braću. Eto, u samom startu smo brata već sklonili sa strane, tako da ja ne bih volao da se to dešava i da sklanjamo i prijatelje, oni koji su obećali neko. Ako ste se već ljudi prijavili, mi vas čekamo ovde na gradište, tako? A ja mislim da ću spošti i svi. Dobro. Dobro, znači Bog. Nadamo se ja i Neško da će da, ljudi koji su rekli da će da ispoštaju. I ja se nadam. I verujem. Tako da, i verujem i nadam se. Da. Jelo, molim. Sutra stovarište. Ajmo sutra stovarište i vidimo se. Ljudi, vidimo se sutra. Ajmo vidimo se. Ajde, vidimo ajde, se, ajde, vidimo ajde, se, ajde, čao se. Čao. Novi dan počeli smo radno. Žarko i Jelena odlaze u potragu za potrebnim materijalom. Zbog ljudi koji su nam mnogo obećali, a nisu ispunili obećanje, kasnimo sa gvožđem i vezivanjem armature, spuštanjem u temelj. Izgubili smo dan. Zbog jedne firme beogradske koja je obećala da će nam dati gvožđe i nije. Ja bih ovom prilikom da se zahvalim jednoj firmi na Pančevačkom putu. A ta firma kad bude gledala ovaj serijal, verovatno će se prepoznati ko je. Koja nam je obećala da će nam izaći u susret i dati nam gvožđe, sve ovo što nam treba. Velika firma. Hvala vam. Divna firma koja se bavi gvožđima. Ajmo sad ovdje da vidimo da li možda možemo da nabavimo. Problem nastao zbog neispunjenog obećanja doneo je mnogo poteškoća na gradilištu, a radovi se ne smeju odlagati, jer nam je vreme ograničeno i svake sekunde ga je sve manje. Zbog toga Žarko ne sme nikako da odustane. On u potrazi za gvožđem odlazi na stovarište Sanbos iz Kovina. Gazda je pokazao da je velikog srca. Bilo je malo napeto, jest ljudi nisu navikli ispred kamera, sve je to normalno, ja to razumem, teško je vreme, građevina treba se razvija u našoj zemlji i krenula je da se razvija, ali čovjek ipak na kraju odlučio da nam pomogne i hvala mu na tome, to je za početak, ali idemo i u druga stoverišta. Hvala, borba se nastavlja. Dobro, možemo da dobijemo broj telefona vašeg gazde ili tako nešto, ili sada ga pozovete da se ja čujem sa njim, da ne moram... Oni sad na sastavku. Dobro. Znači da ćemo broj telefona, to ga pozoviti za jedno pola sata. Može. Pola sata, sata. Daćemo ti ovo sve. Idemo! Evo imaš u Zengi ove ankeri i ove šipke. Sve imaš to od nas. A može? Ne, ljubi brat. Evo i tatu, ljubi brat. Ej, tata. Bravo, bre. I sa srećom. Bravo, hvala lepo. Hvala i vama sa srećom. Eto, da mrzići napreduju, da budu još veće stovarište zaposle, što je više moguće ljudi da grade. Hvala lepo. I stovarište braća Mrzić iz Kovina izašlo je u susret ekipi serijala Kuća od srca i svojim nesebičnim gestom pomoglo dalju gradnju kuće porodici Arsić. Kako ide posao? Dobro. Nije loše. Borite se, a? Borimo se. E, vidi, gotovo. Evo, zovem Jovicu. Može čovjek stvarno na sastanku? Ti nije problem da slikam ja ovo da ti kažem danas šta mogu i koliko mogu. Znači, nema ljutnje. Nema ljutnje, ali ja te molim, sedneš ti, evo ti sam ovde, pa razmisli jedno 20 minuta koliko možeš, pa mi kaži odmah. Da bi, zato što idem dalje da juri. Borba za neophodni materijal se nastavlja. Posle neuspešnog poziva, sreća će se možda osmehnuti Jeleni u stovarištu 5. juli. Ja bez gazde ne mogu ništa. Tako da... A možemo zovemo gazdu? Ne možete, na moru su. Ali možda mogu da izađem u susret za neku Zigiju i to je to. Ajde. S moje strane. Ajde. Ajde, ostavi tamo broj telefona pa ćemo da se čuvamo. Uzmem ja vaš ili ja ostavim? Ili vi moj, da. Da, sve to. Gde je tamo? Evo sad će ova devojka. Ajde, ajmo. Znači u Zengi je 17 puta 17. Da. Ovo što piše 100 komada. Da, da. Dobro. Žarku se za to vreme strpljenje isplatilo. Gazda stovarišta Guta ponovo je pomogao serijalu Kuća od srca. Bravo! 60 komada na 270. Bravo! Zengije, znači to ti je
16.000 nešto. Brate. To je od mene opet. Brate. Da ste zagrali, brate. Brate, nije to malo, bre. Da se ugledate. Da se ugledate na Gutu. Koliko može. Da se ugledate na Gutu, čovjek velikog srca. Od jako velikog značaja za ceo projekat je da se materijal nabavi na vreme. Pa Žarko ipak ne odustaje, već rešava da vlasniku pošalje poruku kako bi ubrzao proces nabavke materijala. Poštovani Nebojša, Sejel kuća od srca je kod vas na stovorištu i treba nam malo građevinskog materijala. Da li hoćete da nam pomognete? Javite, treba nam odgovor odmah. Hvala. Dobar dan, Jovice, ste vi? E, ovde je Jelena Matijašević iz serijala Kuća od srca. Zafalilo nam je malo gvožđa, nema mnogo, ali malo. Pa sam mislio ako možete malo da nam pomognete u gvožđu. E, samo je sada pitanje da li ste raspoloženi da nam pomognete tako što ćete učestvovati sa nekim materijalom. Ja sam rekao da ću da dam paletu lepka devetke. Strava. Ne znam koliko čaka im bude trebalo za keramiku i to je to. Tako je bio dobro. Dobro, dobro zujo. Znači, ja ću to ispoštovati, nema problem što... Samo možete da učestvujete tako što bi da ste nam dali po nabavnim cenama, jel? Tako. A pa dobar, ne, mi smo humanitarni serijal, mi ako neko želi da učestvuje, onda to daje u humanitarne svrhe. Mi radimo sada porodici koja ima... Ne možemo, gospod, ne možemo, mi smo izgradni, tako da nemamo mogućnosti. A ima šipke ove od 5 metara, ove 10 do 10? Evo, danas nam stiklo gožje, pa ću ti dam. To, zujo, bre, pa ja kažem da si ti šampione. I ovoga puta Žarko je imao više sreće. U susret mu je izašlo iz tovarište Zuja, iz Skorenovca. Ali to neće navesti Jelenu da se preda, jer bi zbog toga mogla da ispašta porodica sa 9 dece. Zato Jelena hrabro nastavlja potragu i odlazi u tovarište Savanović. U Zengi je 100 komada 10 puta 15 i 9 mreža za ovih armatura. To ima tu dosta. Pa nema veze, ne morate sve 3 stavke. Pa evo, 100 u Zengi je 10 puta 15. Može? Da, može. Ko kaže, bre, da ne isto ljudi velikog srca? Ne, ja, to ću ja da vam dam. Šta da pomoći? Serijal Kuća od srca. Kako? Serijal Kuća od srca. Ste gledali vi naš serijal? Jesu. Pa da nam pomognete, mi gradimo pol kuću. Pa gde se gradite? U Kovinu. Stovarište Savanović izašao u susret. Tako da, hvala vam puno. Moj duboki naklon, pomogli ste porodici sa 9 dece. Brojalo! Devetoro dece hoćemo spasiti. Žive u teškim uslovima, pa su nam svi ovi dali, ovi mnogi, ovi iz Kovinca i ovde, iz Omiljice i ovde. Ajde, daću. Hvala najlepše. Banija plus tovarište, gde rade ljudi velikog srca. I ljudi iz tovarišta Banija plus dokazali su da imaju veliko srce. Celokupnom pomoći svih naših dragih prijatelja, spisak potrebnog materijala se smanjio, a spisak ljudi velikog srca sve je veći iz dana u dan. Na taj način menjamo Srbiju, pomažemo porodicu po porodicu, grad po grad, a današnjim činom Kovin je dokazao da je velika opština prepuna dobrih ljudi, voljnih da učine dobro delo. Za mene je ovo uspešan radni dan, a sutra... Ako Bog da, da postavimo gvožđu temelj i da krenemo sa zalivanjem temelja i onda sa zidanjem. Ajde, do pobjede, za Arsić. Idemo dalje. Novi dan na gradilištu počeo je radno i sa mnogo elana. Novica, kao pravi domaćin, najviše se trudi da svojom vrednoćom doprinese što bržoj izgradnji temelja. Mada, ni Pera, Novičin sin, ni po čemu ne zaostaje. Vredne ruke majstora trude se da što pre pripreme armaturu za temelj, kako bi se sve stiglo na vreme i u unapred predviđenom roku. Kamioni firmi Velikog srca dolaze sa svih strana i donose obećan materijal, koji je neophodan kako bi se dalja gradnja nastavila. Stigli su i betonski blokovi iz firme Statik, kojim ćemo obezbediti stabilan oslonac za budućnost porodice Arsić. A polako stiže i beton iz iste firme i nalivanje temelja time može da počne. E, Novice! Ček, jel ti znaš koja je moja pesma na gradilištu svaki put? Jel znaš? Ne znam. Žare!
Kako ide ona moja pesma na gradilištu? Ona! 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 Radi u rudniku, život joj nije lak. Ne voli, ne voli muziku, ona voli ritam jak. Ona! Radi u rudniku, život joj nije lak. Ona ne voli, ne voli muziku, ona voli ritam jak. I sad što mene zanima? Znaš, na svu sreću ja stvarno nemam takve primere u svojoj porodici, znaš. Da. Ja stvarno mislim da bi meni i brat i sestra i dalje i bliži pomogli. Da. Nikad ne znaš, naravno. Jer ni ti se nisi baš nadao ovome. Ali mene samo zanima kako se oni sada osjećaju. Šta ti misliš? Ja iz prve ruke mogu ti kažem da je brat jako loše. Što? U kritičnom stanju, znači u bolnici je... Što je ni u bolnici, da je bio juče gušilo ga nešto, otišao u bolnicu. Ali znam da se osjećaju možda i jadno i teško, ali šta ću im ja? Misliš da je zbog tebe u bolnici? Ne verim da je zbog mene. To je njegova greška. Pa čekaj, znači on zna da smo mi počeli zna. Raditi? Kako zna? Javi li mu? Ja, sestra me je zvala, Beograda. Aha. I ja sam njoj rekao, sestra koja mi je poklonila plac. Čestitala mi i rekla da će doći ovdje da pomogne. Pozdrav za sestru iz Beograda. I tako sestra i zet su rekli, verovatno su oni zvali, rekli su im da su krenuli kod mene radili. Znači on se raspituje. Da. Pa razmišlja se da li ste odustali, da će da ostane bez kuće. E, to je problem. Ali ima ljudi velikog srca koji su izašli u susret. Tako je, bre. Dragi mislo, moj. Ako ne da plać, znači vi odustajete, kraj, ne radi se kuća. A? Ali vidiš. Pa nije to baš tako. Ali onaj gore je svemoćni. Tako je, Bože, hvala. Činio sam drugima dobro, niko nisam želeo zlo, pa evo, na kraju se to i ispostavilo da i meni je Bog podario malo sreće. Prvo smo plakali, nervirali se, a onda je došla duga. Da, onda e onda se sada smejemo i pevamo. I dobar dan. Se. Šta ćeš ti kod nas u kadru? Nema šta, ajde ovaj, hoću samo da ti nešto ispričam vam, ajde. Ajde, imam ja tebi nešto ispričam. Ajde, neću tu, idem vam. A šta, Žarko, mora da se radi, nema šta mu da se priča, bre. Idem da vidim šta hoće. Ajde. Tu sam ja. Je, ona. Radi u rudniku, život joj nije lak. Wow, zato ne voli muziku. Ona voli ritam, ja. Radi u rudniku, život joj nije lak. Tam, tam, ne voli, ne voli muziku. Ona voli ritam, ja. Ona radi u rudniku, život joj nije lak. Im nešto da ti ispričam, čam, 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 čam. Sve. Pa šta reći ti, stjelim kroz? Sve, a, ja tebi. Ne, ja sam tebi, tebi. Ajde, ajde, kaži. Možda ćemo da imamo jedan mali problem. Sti sa čim? Sa Novicinim rođenim bratom. Nećem. Pa nećem. Što sam ja tebi htjela da kažem. On zvao i raspitivao se kao što radimo vam tamo. Ne? Stvarno? Da. U kojem smislu? Pa kao čuje da smo ipak uspeli, znaš, krivo mu je to. Tako da kakav problem imamo, nemam ništa. E, pa u tome jeste problem. U čemu je, majke, ti problem? Pa šta? Pa mi smo sve bez njega odradili. Ne. Nego? Kapiraš me. Šta? Pa kaži mi. Pa evo, reći ću ti problem u tome što je on je opasan. Ja. Ne, ozbiljno ti govorim. A, mene to baš briga. Šta on meni može da nauči? Ne može tebi. Ne u kome? Što? A ti hoćeš da kažeš da je on toliko sad već u ovoj priči da će Novici da napravi neki problem? Da, ja mislim da je on previše ljubomoran, da ne može to da izdrži, jer i on sam ima 7 dece i ne može da veruje da će Novica dobiti novu kuću. Mislim, ako uspemo završimo, a on neće. E, za mene su to stvarno priče za malu decu. Da je neko toliko ljubomoran i bezobrazan da pravi problem rođenom bratu zato što je ovaj dobio kuću. Ma daj bre čoveče, ovaj prodao sve. Ne. Veze, ja te samo upozoravam. Dobre, ja nemoj da me upozoravaš, neću da razmišljam o tim stvarima. Inače, čovek je i krhkog zdravlja, evo, skoro mu opozdravio. Što me pozivam? Pa otko znam, od ljubomore. Ajde, bre, beži tamo. Ajde, da se radi. Pozivam. Radovi na gradilištu teku neometanim tempom. Udruženim snagama puni se tampon i postavlja se šalung za mrtvu ploču. Svi se trude da rade što više mogu. Naši verni prijatelji iz Minakve pobrinuli su se kako bi vredni radnici dobili preko potrebno osveženje, koje im je neophodno u teškim uslovima.
Čak ni kiša nije omela ekipu Kuće od srca u svojoj nameri da što pre pomognu porodici Arsić. Novica ne može da veruje da se pred njegovim očima gradi buduća kuća, koja će biti siguran i topao dom njega, njegove žene Biljane i njihovo devetoro dece. U novom danu sa velikom radošću dočekujemo firmu Mladost koja nam dovozi crep i blokove za gradnju kuće. E, moje Novice. Kad dočekali smo i ovaj dan. Od dobrih ljudi iz Mladosti da nam stigne crep i blokovi. Najbolji. Najbolji. Mladost. Kruna svake kuće. Bravo, bre, Novice. Svaka ti čast. Nole, slušaj. Kaži. Sad da vidimo da li je to naš omiljeni energetski blok 25. Gde si? Gde ste, ekipo? Dobar dan. Dobar dan. Si Žare? Legendo. Dobrodošao. Ovo je Saša. Ovo je domaći Novica. Mali gazda, veliki gazda. Tako je, sa srećom. Kuća. Dobro nam došli. Bolje vas naša. Ćao. Ej, znaš šta je lepo? Dobro došli. Bolje vas naša. Znaš šta je lepo? Što nama Mladost bukvalno doveze kuću na adresu ovde. Ej, pa mi samo da ugradimo ovaj blok i kuća je gotova. Otvaraj da vidimo da li je to termoblok koji mi čekamo godinama i koji je lider na tržištu. I ako ikada budete gradili, gradite termoblokom firme Mladost Leskovac. Zato što je brža gradnja, štedi dnevnice majstora i treba vam manja izolacija. A, jelo, kako sam ovo rekao? Ne samo to, nego ono što si zaboravio, to je da je to domaća proizvodnja koju mi apsolutno podržavamo, a kvalitet... E, bre, čovječ. Pa nisu džabe stranci dolazili da izbacuju njihov crep i blok samo da ukradu ideju. Nema! Nema krađe! Najbolje se pravi u Srbiji i kupujte domaće, a vi stranci gledajte kako se prave najbolje kuće u Evropi i u svetu. Najbrže i najbolje. A normalno. Sa Mladost, kruna svake kuće. Naši veliki prijatelji iz firme Mladost i ovaj put pokazali su koliko ogromno srce imaju, pomažući iznova i iznova članovima socijalno ugroženih porodica. Ovaj put nesebično su pomogli izgradnju sigurnog i stabilnog doma za porodicu Arsić. Zahvaljujući firmi Mladost, mi smo sagradili mnogo kuća. Okreni se, Pero, leđa okreni kameri. Evo, zato su dobili i zasluženo mesto na prslupku Kuće od srca Mladost. A forma i dalje ovde. He, jel? Kao generalni sponsor. Generalnog sponzora. Hvala formi. Jer da nema forme, ne bi bilo ni serijala. I ove ljubavi. Idemo, Jelki. A ono što nam preostaje je da istovarimo sve blokove uz pomoć prijatelja iz Unis Špeda, kako bi kasnija gradnja bila moguća. Pomoću ovih energetskih blokova sazidat ćemo topao dom porodici Arsić. To je to. To je to. Mladost Leskovac i na ovom... Završno. I na ovom gradilištu. Šta nam okrećeš leđa kamerama, lep si dečko je. I na ovom gradilištu ste pokazali da ste firma velikog srca, da brinete o nama, a ti i ja. Ja te vodim sad na plažu jednu malo da se mi relaksiramo. Dobro bi bilo. Da. Lako. Lako, dobar dan, gospođice. Dobar dan, gde idete, mladi? Pa mi smo teli, pošto je firma Mladost Leskovac serijalu Kuća od srca pomogla i na ovom gradilištu, mi smo želili da ovog momka sad častimo, da ga odvezemo na plažu i da onda se mi malo sunčamo na plaži, jesi slažeš? A nikakav problem i za vas, gospodine Žarko Laziću, ova vožnja je besplatna. Hvala lepo. Izvolite. Dečko, možeš da nje? Tako je. Pazite, samo ovde je toplo. Aj, polako. Aj, kamion neka bude tu, posjećeš ti po njega, dogovore. Nije dobro, nije. Jeste spremni? Samo malo, polako. Držite se. Polako, gospođice, gospođo. Samo polako. Samo, gospodine. Oje. U sigurnim ste rukama. Hvala lepo, okej. Samo se čvrsto uhvati. Polako, držim se. Hvala firmi Mladost Leskovac još jednom. Hvala vam na svemu, zaista ste ljudi velikog srca. Može, pali. Majstore, jesi pono kupaće gaći? Jesam. Odlično. Tamo gde borave sreća i zadovoljstvo, uvek se nađe mesto i za zabavu i predah od velikih i teških radova. Ali na gradilištu se ne smemo previše opuštati.
moramo sačekati još jedne naše prijatelje velikog srca. Treba Valdom svakog momenta da dođe, jel'ka? Gde? Evo ga mi. Evo ga! Kako nam se sve namestio? Vidiš, Žare, kako nam sve dobro. A nije dobro. Nego si ti dobar organizator. Ti ja dobar organizator. Ti si, bre, žena. Ti si, bre, ozbiljan građevinski radnik. Ozbiljno ti kažem. Da, nemoj mi. Kako si napredovao? Nemoj mi laskaš, ko zna šta nudiš. Slobodno možete ovde levo. Ajde, ajde. Šta bi rekli? Pun, pun! Dobar si, majster. Super. Dobar. Gde si, majstore? Kako se radi, ste dobro? Dobro. Ćao, Jelena, dobrodošli. Valdom stigao i na ovo gradilište. Je li doterao sve što treba? Sve što treba. Biće i za tebe ovde neka cevka, jel? Da. Davaj, da. Može. Star Wars. Radosni zbog pristiglog materijala, kao i činjenice da ćemo uz pomoć naših vernih prijatelja iz Valdoma pronaći najkvalitetnije rešenje za vodovod i kanalizaciju za kuću porodice Arsić, Žarko i Jelena rešili su da se oprobaju u novim ulogama. Ko je bolji u mačevanju, ostaje vam da procenite sami. Siđi do reke. Valdom. I na ovom gradilištu pokazuje da je firma socijalno odgovorna, da tu rade ljudi koji imaju veliko srce i ja im se zahvaljujem što ste tu da nas podržite kroz ceo serijal. Tu smo uvijek. Jer da je više ovakvih firmi, Srbija bi bila potpuno drugačija zemlja i hvala Srbiji što ima ovakve firme i hvala Valdomu što radi i posluje i brine o socijalno ugroženim kategorijama. Tu smo uvijek. Vaši. Hvala. Srećan put. Hvala puno. Hvala. Sve najbolje. Jelo, sve najbolje. Na 3-4. 3-4. Sad! I kakav si party breaker. Nije, nego pogledaj kako me lepo spustio, pa ja sam dama, čovječ. Da. Viš kako sam ja? Nežna priroda, Laziću. Nežna priroda. Kao balerina kroz gradilište, razumeš? A ti si manijak. Dan 6. Dok Jelena ostaje na gradilištu sa Novicom i majstorima, Žarko odlazi u potragu za armaturnom mrežom. Ajde, idemo mi dalje. Ajde da vidimo da li ovde mogu da nađem armaturnu mrežu. To mi treba kako bi mogli da betoniramo temelj. Da li je moguće da vi kao stovarište koje se zove kako? Grnč. Da nam izađete u susret, da nam pomognete da toj porodici nastavimo dalje. Uopšte, nema problem. Sigurno? 100%. Pa kakav ste vi to čovjek? Srbijo! Joj, što volim ovu zemlju i ove ljude velikog srca. Znači, rešili smo situaciju. Ema šta? Da li može da nam se to prebaci ili mi moramo da organizujemo prebaci? Mi ćemo to prebaciti. Kako živiš sa tim? Kako živiš sa tim da si izgubio dete? Se setiš toga svaki dan? Da. Ja čak imam njegovu sliku u mom autu. Stvarno? Stefanovu sliku, da. To mi je jedna Amajlija. Ali ideš često kod njega na grob? Idem. Kad god mogu, odem, ali često, jako često. Želim da vam kažem da ste uradili veliku stvar i hvala vam puno još jednom. Odoh po nalepnicu, pa ako vas navede put, svratite u Kovin da vidite kako to izgleda to što gradimo. Hoćemo sigurno. Eto, baš. Sve najbolje još jednom. Hvala. Ajde, sa srećom i ovaka stovarišta da nam požive dugo, da rade dobro, da zapošljavaju ljude, da pomažu drugima, jer tako ćemo i mi da pomognemo Srbiji. Bravo za Grmeč. Hvala. Jel bi voleo možda da odeš ovaj... To voleo bi. Ovih dana. Voleo bi da odeš. Dobro, u redu. Neću više da te pitam. Neću više da pričam o te teške te... Dobro. Ajde, sve smo se ispričali. Jesmo. A bratu na dušu. Jemo neki... Opa! Dok na gradilištu postavljaju preostalu armaturnu mrežu, Žarko dolazi sa dobrim vestima iz Pančeva. Međutim, Jelena želi da ga uputi u sva dešavanja koje je propustio u potrazi za materijalom. Ali ona želi i da mu kaže još nešto. Ovde sve ide po planu. Znači, tebi će sada dođe ta mreža. Da. I ovaj, i nastavi. I beton odmah. Da, beton. Ono pozove ti beton. Beton stiže, bre. Beton tako je... Tako volim čuti beton ja. Beton je zakazan, nemoj da se sekiraš. Nemoj da ćemo ranije da nam ne zakuje u kamionu. Bre. Pa kad će da ti stigne mreža? Pa što nisi dovezao sa sobom? Nije imao prevoz u tom momentu, ali evo samo što nisi stigao. Dobro. Opet ću mi gasiti. Slušaj, šta sam da ti kažem nešto. Ja sam malo pričala sa Nocom. Dobro. I, i dotakli smo se malo brata, ali ono što je meni važnije, dotakli smo se Stefana, njegovog pokojnog sina. I
imam utisak da bi baš voleo da ode na grob. Ovaj, ide on često, ali sad nema priliku. Bilo bi lepo da vi kao dečaci odete. Da odeš sa njim, da mu praviš društvo, da zapalite sveću. Ne znam. Šta misliš? Stefanova slika za Novicu predstavlja Amajliju, ali i želja da uvek bude tu, uz njega, nezaboravljen. Sada kada Novica, kao i cela njegova porodica, imaju mogućnost da započnu svoj život iz početka u novom domu, Novica ima najveću potrebu da poseti grob svog preminulog i nikad prežaljenog sina. Zbog toga, Žarko ni u jednom momentu ne okleva i odmah odlazi sa Novicom na groblje kako bi pružio mogućnost Novici da sa pokojnim Stefanom podeli sve svoje emocije. Znam da ti nije lako. Šest godina je prošlo, sada je sedma. Kako nije s nama, ali šta će? Život ide dalje. Znam koliko ti to boli, znam. Vidim po tebi. Vidim da... Čujem, osjećam bol u srcu. Vidim da ti nije lako. Nije. God dođe voda, uvijek. Nekako. Teško pada gubitak detstva, normalno. Ponosi sliku, ja? Da. Nekako je lep. Tu imao dva meseca. Kako je lep bio. To je ono sa mnom u kolima, to mi kao Amajlija služi. U kolima, to sa mnom uvek, uvek i uz mene. Moj brat je jedini, Stefan. Da. Ko je napisao? Adnica, sestra njega. Ada, ko je u Lebačkoj? I koje ti isto nedostaje, jel? Da. Patnja i bol nikada neće prestati. Sećanje na Stefanov lik zauvek će ostati urezano svim članovima porodice Arsić. Njegov smeh, plač i prva reč odjekivaće gde god da su, u svakom trenutku njihovog života. Anin potpis na jednoj Novičinoj uspomeni podsjećaće ga uvek i na još jednu tugu, a to je njegova razdvojenost od ćerke koja je davno otišla u Nemačku i koju godinama nisu videli. Sve ovo budi jake emocije i tera Novici suze na lice, koje nikada neće prestati da padaju zbog svih gubitaka sa kojima ga je surovi život suočio. Jel podržavaš tatu o odluci da ne razgovara više sa svojim bratom? To je njegova volja, da li će on da priča s njim ili neće. Ovo nije prvi put da je Novicu brat izneverio. Nije prvi put. Nije. I nije prvi put da mu se zamerio. Nije. Pa nije, nije. Jel' tako? To nije. Svi znamo. Ni prvi, ni posle. Oni misliš da je nije posle? I kuću imali, pa i on srušio, pa i prodao sve. Tako je. Tako je. Ali meni se čini da je Novica je jako dobar čovek. I posle svega što mu sve Saša rekao, on je opet mu oprostio. Si razmišljao kada bi mu pravio spomenik? Kako bi volao da izgleda spomenik? I kakav bi mu napravio? Pa ja sam razmišljao da uradim u jednom srcu sa dve lopte sa strane. Tako u srcu jedno, njegova slika i onda dve lopte s jedne i druge strane. Aha, samo da bude kao srce, kao spomenik? Da, srce ovako, u spomenik. I dve lopte sa strane. I dve lopte sa strane, to sam. Znam da ti je teško. Šta god bi rekao, je suvišno. Suvišne su reči u ovom momentu, se priča. Bilo šta. Znaš, svi mi možemo tebe da razumemo i da ti budemo podrška, ali ono kako se ti zaista osjećaš, što niko od nas ne može da shvati potpuno. Da, ne može. Ne bih želao nikom, jednom čovjeku, ni najgorim dušmanima ne bih poželao da izgubi svoje dete. Roditelj je najteži kad izgubi dete. Da li će mu Novica sad oprostiti? Oće. Oće, sigurno.
Ako ti dođe u goste, a ti si tu, znači da mu se javiš? Ne. Izaći ćeš iz nove kuće? Da. No, ću idem da se prošetam, ali ću odem u drugu sobu, bilo da ja... Ne želiš da provodiš vreme sa svojim stricom? Ne. Razumljivo. Ja tog dana sećam se, kad god zažmurim, mogu uvijek da se setim, ali... Ja toga dana što sam preživao, to malo koje mislim da ću da preživio. Samo njegovo preuzimanje u bolnici, oblačenje u bolnici. Halo? Halo? Dobar dan. Iznenadni poziv remeti Novičinu tišinu i mir koji osjeća na njemu svetom mestu na kome mu je sahranjen deo duše. Ponovite, molim vas, nismo vas dobro čuli, molim vas, ponovite. Pa, zovem iz bolnice, sve muka u Smederevu. Gospodin Novica mi treba brat. Tu je pored mene, kaže, ovde je kuća od srca. Možete, da. Evo ga Novica pored mene, recite. Kažete da smo na groblju. Recite. Pozivamo je ponovo zbog ovog velikog pritiska. On ima veliki kardiovaskularni problem. Gledaj što nije dao. Oko toga, znači, vrlo je ovako loše stanje trenutno i šta da vam kažem, jedina osoba koju želo da vidi je Novica, odnosno ako me Novica čuje on, da... Čujem. Zamolio me da vam kažem da... Ovaj poziv može promeniti sve odnose u porodici Arsić. Da li će Novičino srce posustati i zaboraviti opravdani bes i otići u bolnicu da pruži ruku pomirenja svom bratu Saši? Gledat ćete, da li će vesti uzdrmati Novicu? Koliko su one zapravo loše? Da je njemu jako žao neke stvari koje su se desile među vama i kažem da osjeća neku veliku krivicu. Da li je ovo posljednja prilika da se rođena braća pomire? Aleksandar Arsić jeste, on je primljen sinoć u bolnicu. Njegovo stanje zdravstveno nije baš sjajno. Da li će novo nastala situacija odložiti radove na kući? Ja bih voljela da uradiš neki spomenik. Stefan, da. Hvala da. Da li će ekipa serijala Kuća od srca uspeti da vrati volju porodici i da im svojim zalaganjem ispuni ono što se činilo nemogućim? 100 problema, ali imam jedan najveći. Pa treba da se izbetonira da bi se na to stavio ovaj. Da li će Jelena na vreme uspeti da sve organizuje kako bi spomenik malom Stefanu bio podignut? Vi morate da znate da je vaš sin smrtno bolestan. Pa hoćete da kažete da mu opraštate? Da li je majka, posle svih grubih i teških reči koje joj je Saša uputio, spremna da oprosti svom sinu? Samo da ne bi stvarao neka komplikacija. On je rekao da neće da je vidi. Da će na žurišta, to je to. Evo. Da li će susret zavađenih strana porodice Arsić biti srećnog ishoda ili će samo napraviti dublji jaz?